Прошлый геймплей, он геймплей играмо Minecraft Pocket Edition, играмо Hunger Games на сервере LBCG. Да, ако знаете еще некий сервер за Hunger Games, обязательно напишите в комментарии. И хотел бы да снимем еще некую игрицу. О то изнамерению. Znači igramo Hunger Games, je. Koliko dugo nisam stari ja snimao Hunger Games. Uz sam kit. Ako dobijem jump. A, samo jump, jedan. Daj mi neko. Onako, ajte, teo sam na guzmu. Evo ga nikad nisam uzimao, pa hajde sad. Imamo za kliku, počinjem za 3 sekundi, ok, sad. Bacam sve ove likove koje su ovde. Ču sve ove likove. Na ovom serveru. Ok, idemo. Okay, evo glik. A nije još počeo fight, e sad. Ajde lik dole. Jadan. Da, dugo nismo igrali Hunger Games. Pa ne očekujte, ono budem neki veliki baš pro. U igranju, tako da, znači ne znam na ovoj mapi gde su baš neki chestovi. Stvari znam, nego sam otišao ovde, zato što ovde, uglavnom ovo nije moja ruta, znači ovo sam random htjela da odem. I sad zato se vraćam. Znači sad idem na moju rutu, vjerovatno puno ljudi zna za tu rutu. Znači moram da se vratim. Mislim da treba da idem ovdje. Nego ja krenu za onim likom. Ok, ovdje ima jedan chest, samo ne znam ja gdje je. Stiglim poruka na Skype-u. E, evo ga centar. Ovo je na centru, ja nemam neke stvari, ali dobro. Ja volim da se fajtim s likovima. Oni su uglavnom loši pvp-ači. A i uglavnom imaju neke loše stvari. I ja ću sad da uđem na 3 srca. Joj, šta je ovo?
pogledati ljudi šta je stvari. Torta mi treba. 20 kuna posao. U 8 ih ušao, brate. Iron boot. Okay, ovo je za sad što imam. Zašto mi skida armor uporno? O, evo je torta. I tortu sam čekao. Idemo u centar. Refil je. Refil. Iron kappa. Iron helmet. Ništa iron. Ki mogu napraviti sebi chest plate, ali ne moram. Popravio mi bug. Što neće ovo da se zapali. Nisu, mamicu im njihovu. Da ne radi. Ja sam ekstra opremljen. Nisam ja nešto. Okej, neko ovdje bio crko. Ekstra. Stižem poruke na Skype, ignorišite. Ok, evo ga. Bu i 13 strela. Ok, sad će za minut, deadmatch. Ja sam sasvim solidno opremljen. A dok čekam... Meč. Sam da vidim poruke na Skype-u. Da, pozdrav za Luku Reljića. Dobro, idem mi sad poslao poruku skroz gdje da boravim. Ok, pozme. Znači, pozdrav za Luku Reljića. A, what up? What up? A, pobjeda. Ok, ljudi, to bi bilo to što tiče ovog gameplaya. Ako vam se svidio, naravno, bacite... I da, nisam rekao.
Da sam pravio uzeo Steve-a. Mislim da uzmem neki online skin. Uzeo sam Steve-a, znači Steve-a i dodao sam mu ove kao oči i sve ovo. Tako da ljudi, to bi bilo to što tiče gameplaya. Ako vam se video, naravno bacite like, share i subscribe. I mi se vidimo u narednom gameplayu. A do tada, poz!